Skupština grada na sednici koja je održana pre nešto više od mesec dana donela je odluku da zbog velikih komunalnih dugova i problema koji su nastali dok je njime rukovodila opština Stari grad, preuzme upravljanje sportskim centrom Milan Gale Muškatirović. Ta odluka sprovedena je u delo i na čelo tog sportskog centra stigao je novi direktor. Jovan Knežević ističe da su zaposleni promenu rukovodstva prihvatili sa zadovoljstvom i dodaje da stanje koje je zatekao nije sjajno. Ovaj centar je na veliku žalost došao u stanje gde nije ni približno ugledan i sjajan kako je nekada bio i prva stvar na kojoj ćemo ja i moj tim raditi jeste upravo vraćanje tog starog sjaja ugleda, a onda zatim i unapređenje jer definitivno je vidite sami ovo je jedan veliki prostor koji zaista može da se iskoristi daleko bolje što je nekada bilo, a kamoli ono što je sada. Knežević kaže da se prethodno rukovodstvo nije vodilo profesionalnom logikom upravljanja i dodaje da će se od sada poslovanje voditi u korist zaposlenih i korisnika, a ne na njihovu štetu kao što je to ranije bio slučaj. U prilog tome govori činjenica da je prva odluka novog rukovodstva da se cena ulaznice sa 250 smanji na 200 dinara kao i da se plate zaposlenima povećaju za oko 20%. Ja ne želim da se ikada više desi da oni ne primaju redovno plate. Nažalost, situacija prethodnih godina bila da im plate kasnije po par meseci. Moja misija apsolutno jeste da im obezbedim redovne plate, da plate uvećam u skladu sa njihovim zalaganjem, trudom, radom, kako jednostavno obim i poslovanje ovog sportskog centra budu rasli. Ja apsolutno nemam nedomicu po tom pitanju. Kažem, vidite sami, ovo je jedan velelepan objekat koji jeste oronuo, ali može opet da zasija uz jedan, da kažemo, veliki trud, rad i zalaganje svih zaposlenih. Jedan od prioriteta novog rukovodstva jeste vraćanje korisnika svih starosnih dobi, sportskih klubova i sportskih saveza, koji su se odaljili od 25. maja zbog loših uslova i istog takvog poslovanja, naglašava Knežević i dodaje da će sa svojim timom vredno raditi da 25. maju vrati stari sjaj koji i zaslužuje.